uveče, večeras smo ovde u MTS dvorani. Ja je pamtim kao dom sindikata, ali sad je MTS dvorana. Isti su, kako bi rekao, površina je ista, samo je lepše sređeno, uređeno i tako dalje, a večeras je sećanje na... I rekao sam to, pošto sam prvi pevao, otvorio ovaj koncert, na najveću ozemaljsku legendu što se tiče narodne muzike, Šabana Šaulića, i večnu legendu. To sam rekao, na bini sam se poklonio i uvek ću to uraditi Šabanu. Ja sam odabrao njegovu pesmu Utjehu. Dajte mi utjehu, i to je njegova prva pesma koju je snimio. Pošto sam ja odabrao tu pesmu, ja sam i otvorio taj program i rekao sam to večeras. Nikako mi to nije bilo prijatno, kažem nam, morao sam. Imao sam tremu nenormalno. Obično nemam tremu, ali večeras sam imao. Prvi put sam to doživeo. Ne zbog odgovornosti što se tiče interpretacije. Ja mislim da sam to prvi rekao, svi pevamo, ali niko kao Šaban. Ja sam siguran da sam to lepo doneo na svoj način i da su ljudi prezadovoljni. Ja sam imao nenormalnu tremu iz prostog razloga što sam baš lično poznavao Šabana. I što imam dosta tih anegdota, naravno onih lepih. I rekao sam na koncertu da mi je najdraži trenutak kada je njegovo veličanstvo bio gost na mom koncertu na stadionu u Loznici i to nikada ne mogu zaboraviti. To sam i ovekovečio u svoj muzički album. Tako da, iz tog razloga sam prepoznao prvi put u karijeri večeras nenormalnu količinu treme. Nije se to odrazilo mnogo na... Odrazilo se, da. Umešao sam drugu i treću strofu, što se teksta tiče, dajte mi utjehu. I razmišljam, i ne vredi, a moram da pevam, šta da radim, napravit ću miksi. To je to. Kebo, izvini, Tako da, to sam hteo, i to sam i rekao ljudi u prepunoj dvorani MTS-a su to i čuli, i to i pred vama sada da kažem, a to je ujedno i poruka mlađim kolegama, kada osjetite takvu nenormalnu količinu treme, samo pevajte. Znaš, uvek kad kasniš, ponašaš se kao da si došao na vreme. Eto, to je, imao sam potrebu to da kažem, pa izvolite. Evo, Kebo, svaka čast i tvojoj dugogodišnjoj karijeri, ali evo, mnogi pevači i sa zavidnim karijerama kažu da nije lako pevati Šabanove pesme i ne usuđuje se svako da ih peva. Ja kažem drugačije. S vremena na vreme sam i u, ja mislim, sigurno najgledanijem šovu Zvezde Granda, muzičkom profilu, i uvek kažem tim mladim naslednicima, pevajte Šabana, ali pazite, ako se takmičite, kako ćete odabrati, koju pesmu. Treba pevati, ne treba se plašiti pesme. Kad god se peva Šabanova pesma, uvek je neko u opasnosti da pesma bude jača od pevača. Ali, ne treba se plašiti. I ja mislim da u tom profilu najviše se i pevaju Šabanova pesma. Iskreno, ima ih dosta koji to veoma lepo donesu i svi koji smo u žiriju tamo i kompetentni sigurno, manje više, ja sigurno imam razumevanja i umem da prepoznam ono o čemu sam malo pričao, i odgovornost, i tremu, i strah. I zato i poručujem, pevajte naravno Šabanove pesme. Ja mislim da Šaban je jedan od mnogih koji ima najviše hitova i najviše pevanih pesama. Treba pevati, zašto ne? Što se plašite pesme? Znaš, kako se kaže ono, na Hilandaru sam to naučio, onaj, da ne kažem koji, udara baš na pevača. Zato postoji to, na estradi sujeta, zloba, ovo, ono, udara taj đavolan. Ne voli kad se peva. A ja vam kažem, Bog je ljubav, Bog je energija, Bog je pesma, samo pevajte. I onda teraš sve zle sile. A vi radite dosta sa mladim ljudima, eto, na primjer, u tom takmičenju. U kom trenutku, kada posmatrate muzičku scenu, kažete sad nam fali Šaban i takav glas i takva muzika koju on vodio. Koji su to trenutci? Ja sam siguran da svima nama, koji stvarno pamtimo Šabana i družili smo se sa njim, ja sam jedan od tih, nebrojeno puta smo pevali zajedno. Samo jednom sam čuo Šabana
ili 2 puta da je promukao. I pušio, i pio hladno pivo, i voleo da popije žestovu su mogu, njegovo grlo je bilo neuništivo. Samo jednom sam ga čuo i ne mogu da... To je tako. I jednostavno... Ode mi sad misam. Šta sam? U kojim trenucima kada posmatrate muzičku scenu? Meni fali sigurno. I toj generaciji, kažem toj generaciji, još uvek te generacije ima puno. I drago mi je što na svim tim YouTube kanalima i mladi, kad kažem mladi, mislim od 15 do 25, otkrivaju te pesme, neki nisu bili ni rođeni, jednostavno prepoznaju te pesme. Ja sam nedavno, recimo, pevao tu u jednom baš divnom restoranu u Beogradu, neću da kažem, lepom u prestonici. I prilazi mi devojka, ne verujem da ima više od 20 nekada. Molim te, procvetala lipa stara. Ja i gledam, procvetala lipa stara. Tam ne radi nešto. Sigurno sam tu pesmu. Tu hoću pesmu, pre neki dan sam je našla i meni se to sviđa. Znači, ortodoksni narodnjak. Ne da nije bilo rođen, nije bilo u planu da bude. To se, zato u tom kontekstu i kažem da Šaban i njegove pesme itekako nedostaju nama koji smo ga poznavali. Oni koji nisu, koji će tek da upoznaju, stvorit će na osnovu njegove interpretacije, na osnovu pesama, sliku, kakav je to sklop muzički bio Šaban Šaulić. Govorimo o toj muzičkoj duši. To se prepozna u pesmu. Zato se ono kaže ili ima ili nema, ili se veruje ili se ne veruje. Ima neko peva fenomenalno sve, ali ne dirate. Tako da, već ste su to legende i uvek će biti prepoznatljivi. Imam jedno pitanje. Evo, pošto ti je gitara najbolji prijatelj i bez dana ne može da prođe, da ne zasviraš nešto, pa šta si novopečenoj Snajki zasvirao? Pošto si postao sve po drugi put. Kod mene su u kući uvek svira, peva, to ništa nije nepoznato. Znaš, kome pitao malo imala Snajka neku želju? Može, pa nisam ja nisam rob nikakvih mreža. Ovo je uključen, 4-5 uključenja live na TikTok. Što sam me rođe, šta je bilo? 25.000 prati, ja sam prepeo ugasio. Ali uvek je gitara kod mene kad se provodim, pijem kafu, uvek nešto ili komponujem, ili ne znam već, ne postoji, mislim, lepo se rekao, ne postoji dan da ne zasviram nešto. Gitara je, par instrumenta sviram, ali gitara je ta koja je najbliža. Jedini instrument u kome najviše moram da brinem, to je ovo. Evo, ja moram da vas pitam još da se vratim na Šabana, da li se on možda plašio da peva nečije pesme? Ne, Šaban je voleo da peva. Ja se sećam, žao mi je što tog snimka, što ne mogu da pronađem taj snimak. Bili smo Šaban Šaulić, Ljubaličić, ja i da li je bio Marinko, ne mogu da se setim čak. I na RTS-u je to bilo. I fazon je bio da ja pevam Šabanovu, Šaban moju, Ljuba, i tako, svako neko. I Šaban je peo Nemam drage. A ja sam peo Uvenuće Narcis Beli. Uvenuće, nemam drage. Meni puno srca, znaš, i to su momenti. I nemam taj snimak da voleo da peva. Druge pesme, sjećam se, ide Mile Lajkovačkom prugom, to je voleo da peva. Voleo da peva Kuću sam napravio, sinove oženio, celi sam poudao i tako dalje. To je voleo da peva. Sigurno ima 10-ak pesama koje nisu njegove, ali ih je uvek uvrsti ih u repertoar kako osjeti. Na kraju kraja svi tako radimo. Ja na mom nastupu, nebitno gde. Naravno, ljudi su došli da čuju najviše moje pesme. Ali obavezno otpevam od Sinana, od Džeja, od Šabana, od Marinka, od, ne znam, od Saleta Matića, od ovih mlađih, ne bih sad da izdvajam, ali ima ih. Moja pesma jednostavno mi radi i ja je pevam. A to je nekih 10-ak pesama. Dešava se. Krenem i onda mi neko pita, čekaj bre, pa došli smo slušamo tvoje pesme. Ja osvežem 4-5 od Džeja. Znaš, vučete, vetrovi, velove, nedelja i toga, ne pitaj. Tako da,
mislim da je to lep izazov i lep moment da publika to i očekuje, da čuje kako Keba peva Šabana, kako Šaban peva, kako peva, ne znam, od nekog drugog kolega pesmu i što se odnosi na Anu, na Snežanu, na Brenu, Draganu. Ja sad govorim o pevačima generacije 5-10 godina i tako dalje. Naravno, ako me pitate da i tekako ima mladih naraštaja, što kažem, i ženskih, u ženskom i muškom rodu. Ko kaže da nema, taj s njime što nije u redu. I tekako ima koji odlično pevaju, ali i tekako ima i kvantiteta kojima nije mesto tu, a to je tako uvijek bilo. Sad je malo više reprodukcija. Ali ima naslednika koliko god hoće. Hvala, moram prekinuti.